Pozdrav vama i vašem gostu, gledam ga od kako imam internet. Ja sam agnostik i verujem u spasenje duše, odnosno život večni, ali ne verujem ovo zemaljske reči, odnosno biblijske nauke. Kako je mišljenje Miroljuba o agnosticima i kako Bog gleda na agnostike? Agnostici su oni koji kažu da se istina ne može spoznati. Oni kažu, mi ne znamo da li Bog postoji, a ne znamo ni da li Bog ne postoji. Znači, sama reč agnostik potiče od grčke reči gnoza, što znači znanje, a agnoza je, znači, negiranje znanja. Znači, oni smatraju agnostici da se istina ne može saznati, što je netačno. Istina se i tekako može saznati, problem je samo što se istina ljudima ne sviđa i onda im je lakše da budu agnostici nego da žive po istini, jer ako prihvatiš istinu, onda moraš da menjaš životne navike, a to se ljudima ne sviđa. Tako da, nema lepo mišljenje o agnosticima, ali agnostici koji žive moralno, svaka čast.